Odličan. Idemo sada, ne idemo do bake praseta, ali idemo do našeg Slobodana Cagića. Cagića koji, ja mislim da je na skijama, pošto vidim, ali nema kacige, nema naočara, zašto, zbog čega? Njemu je kapa dovoljna, on se ničeg ne plaši. Slobodane, šta radiš? Došli ste kod deke praseta na Zlatibor, na Tornik, tačnije. Naočare bih stavio vrlo rado, pošto je sunce već veoma nisko, ali znam da bi me posle Jovana grdila, pa sam odlučio da budem bez naočara. E, sad ćemo se bavimo nečem što sam ja malo isprobao pre ovog uključenja, a zove se nordijsko skijanje. Dakle, ja sam sad opremljen u potpunosti za tu disciplinu, ali pre nego što pokušam da se spustim iz padinu koja je tu neposredno ispod mene i eventualno ostanem živ, hteo bih da popričam par reči o nordijskom skijanju sa Radoslavom Jelisijevićem, koji je trener u smučarskom klubu Zlatibor, a boga mi i trener reprezentacije Srbije, ako se ne varam. Da, tačno. Nordijsko skijanje na Zlatiboru nije nastalo baš kao sport, nego više iz nužde. Ove skije i ova tehnika skijanja su više kao prevozno sredstvo bile u početku. U početku su ljudi kao svuda u svetu koristili skije da bi prelazili po snežnim uslovima, da bi prelazili neke distance. Naši seljani ovde iz obližnjeg sela Rudine su počeli prvi da prave skije od drveta u kućnoj radinosti. Pravili su skije i koristili ih za prelazak, ne znam nije, obilazili su stoku koja je bila u planini. Tako da je nordijsko skijanje nastalo kao prva vrsta skijanja uopšte u svetu, nastalo iz nužde. No, to se pretvorilo u sport, rekli ste i malo pre, samo godinu dana posle pojave organizovanog skijanja u Norveškoj, prvi trener je bio već i kod nas. Da, u Norveškoj je organizovano skijanje krenulo krajem 19. veka, već godinu dana posle toga Henrik Angel, norveški oficir, je došao u Crnu Goru da bi obučio kralja Nikolu i kralja Petra da voze nordijske skije iz početka. E sad, kod nas ljubitelje skijanja uglavnom idu na ovo klasično, da kažemo, alpsko skijanje. Vidim da imate dosta đaka, poprilično vam je velik klub i vrlo mi je drago. Ova deca što danas ovde treniraju, ko su oni? To su uglavnom deca sa Zlatibora. Mi ovde na Zlatiboru imamo, pored smučarskog kluba Zlatibor, postoji i smučarski klub Zvezda. Okupljamo oko 60 mališana sa Zlatibora. Oni su uglavnom početnici za sada u nordijskom skijanju, ali nadamo se da će neki od njih biti i budući olimpijci. Ja se također nadam, ja sigurno neću biti olimpijac, ja ću sad da provam da se spustim iz ovu padinu. Nadam se da ću biti u prilici da se javim još jedan put posle 15 časova ukoliko ostanem živ. Dole, ako hoćete, samo mi predržite mikrofon, odoh ja. Evo ga, Cagić, pizza, pizza. Trči, stari. Evo ga, polako. Polako, deco. Zaobiđi ga. Sva četiri. Dobre, koči. Pa čekaj. Wow. Dobre. Preživeo je. Pazi, ovo čak i... Šta gde? O, jao Bože. Ajde, dobro. I onda čuješ samo u daljini. Gorska služba. Svaka čast. Čovek u snegu. Meni bi odmah prepoznali kad bi tako pao. Znaš zbog čega? Meni nos odmah izleti, kopi, ne može da mi nađe. Jao. A ne, ozbiljno.